Tvoj život. Tvoja muzika. Rock Radio. Već neko vreme očekujemo da Dragoljub Crnčević Crnke dođe kod nas i sada imamo pravi povod. Crnke, ćao ili dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Jeste li dobro danas? Jeste, lep je dan. Lep dan, ne. Dan je lep, ali duša je pada kiša u duši, tako da sam ja ovako lepo i rashlađen s jedne strane, s druge strane ovako sam gren, tako da... To je skroz u duhu bluza. Pa, to nije bluz, to je tragedija, da. Razlika između bluza i tragedije je velika, ali dobro. Da počnemo odmah od povoda našeg današnjeg druženja, a to je koncert koji je posvećen B.B. Kingu i znam da nije lako odgovoriti na to pitanje šta tebi znači B.B. King i ono što je on uradio, ali možda možeš da nađeš u sebi nekoliko rečenica da nam odgovoriš na to pitanje. B.B. King je, mislim, najkraće rečeno, B.B. King je B.B. King i tu je sve rečeno, nema dalje. A i oni koji ne vole bluz, i oni koji, ne znam, mogu da slušaju i narodnjaki. Međutim, ta magija njegova, muzika je muzika. I muzika je velika stvar. I veliki ljudi, bez obzira šta čovjek slušao, on mora da mu skine kapu tom velikanu, a jedan od tih je B.B. King. A njegov opus je neopevan i neviđen i tu uopšte nema o čemu se priča. A jedina mana B.B. Kinga je u tome što ako probaš da odsviraš dve note kao B.B. King, onda si izvršio karijeru, onda si... I davno, kad smo bili klinci, jedan moj stariji drug mi je rekao u jednom trenutku, baš pominjući njega, kaže, bolje da si loš Dragoljub Crnčević nego da si mnogo dobar B.B. King. Jer B.B. King je, ajde da kažemo, čuvena institucija, bez onog legenda, mislim, svi su legende. Ali on je institucija u smislu da je prosto zacrto je i napravio je jedan poseban stil sviranja u bluzu. 24. maja Crnke i Point Blank i neki super gosti i naši i vaši će biti tamo da odaju počast B.B. Kingu koliko god je to moguće da se uradi. Biće tu i članovi U grupe i još neki ljudi. Crnke, sad pričali smo o tome koliko je nezahvalno raditi tako nešto i biti, odraditi bilo kakvu vrstu tributa takvom jednom izvođaču. Pa to je strašno, mislim, to je strašno. Ima, evo, ovo ja mislim da retko ko zna. Ja sam lično se usudio, to jednom smo uradili, na trećoj ploča je bila Point Blanka, na kojoj sam pevao na srpskom, treću ploču pod pritiskom da treba da se peva na srpskom. Karlo i Čeja su svirali i bio nam je gost Lazar Istovski. I ja sam tu ploču pevao na srpskom i ima jedan instrumental posvećen B.B. Kingu baš u tom fazonu. Ali tada sam bio daleko mlađi i bio sam bezobrazan i danas me sramota. Jer B.B. Kinga tu neke stvari se ne diraju. Neke stvari se ne diraju koliko god da čovek može da radi Clapton, može da radi Jimmy Page, može da radi taj kalibar. Ja se nikad nisam usuđivao osim tog izleta bezobraznog onako. I stvarno sam u panici da kako to izvesti uopšte. Sad ako, ja znam manirski otprilike, mislim B.B. King kako to radi, ali ja ću probati da to izbegnem. Znači, doživljaj moj i Point Blanka kao takav. Pogotovo što ima jedna druga stvar koju mnogi ovde možda nisu čuli ili... Ovde se sve priča o sviračima, kao B.B. King svira, Clapton svira, ovaj svira, ovaj sve. B.B. King ima jednu, i zato je veliki, ima jednu izjavu koju sam imao sreće davno da pročitam, a to je da. Ovako je rekao, u intervjuu jednom, kaže, vi ste gitarista. A on je na to odgovorio, kaže, ne, ja sam blues pevač koji se prati na gitari. I tradicija bluza i uopšte, u rock'n'rollu, u svemu, i jeste pevač koji se prati na gitari. I kad pogledate od Johnny Wintera, B.B. Kinga, Albert Kinga, svih mogućih velikana, Gallaghera, ali svih
vi vidite da oni pevaju i da se prate u stvari na gitari. I to je velika istina, tako da sad je problem pevanje. Mislim, kako otpevati Three Lives Gone, da to bude i ole pristojno, ali stvarno potrudit ćemo se. Ja mislim da vi imate dovoljno duše da to istrate onako kako treba da se uradi i da se podsjetimo makar koliko toliko ovakvog jednog velikana. I sad vidimo se svakako 24. na koncertu koji počinje u 8 sati, ali moram da te pitam ovako pred kraj kada je tvoj projekat u pitanju, šta se sada dešava, kako ide promocija novog albuma? Ide, stvarno ide. Mislim, iznenađenje je... Koliko je blues slušan kod nas? Novi blues. Blues je uvek bio slušan i jeste i bit će slušan. Iz bluza je sve izašlo i krenulo. Mislim, ne bi bilo rock'n'rolla, ali to je jedna vrlo ozbiljna i dugačka tema. E sad, šta se dešavalo i u Jugoslaviji i sad u Srbiji, to... Mnogi, kad čuju reč blues, to je kao da im je, ne znam, rekao smrdeti noge, mislim, i tako. Da kažu dosadno je kao... Pa da, ali to je tako jedna zabluda neverovatnih dimenzija, mislim, kosmičkih dimenzija. I sada reakcija, recimo, ima dosta toga, da ljudi slušaju ovaj naš sad album i kažu, čekaj bre, kao, pa ovo nije dosadno, ujao. Blues, kao i sve druge muzike, ima raznih podkategorija. I mi smo, naravno, da ne bi bilo dosadno, po znacima navoda, mi smo napravili, imamo Olivera iz Kande Kodže Nebojše koji briljantno peva, to je psihotični bluz. A čovek, mislim, to mnogi ne znaju. On je donao čak našu prvu ploču iz 83. godine, kaže, to mi je najmanje omiljenija pesma. I zašto je on tu? Pa zato što je, što je briljantan, što je izašao iz bluza, što se ovo zove Povratak korenima. A da ne govorimo o Dragom Jeliću koji je svirao bluz 66. godine, mislim. Oni su svirali bluz i tako dalje. Tako da, bluz nije reč da se plaše deca pred spavanjem. I onda ovaj album praktično, kažem, ima velikih iznenađenja tu, pa kao kako to sad. Ima i mislim, fenomenalni stvari, pa i Bora je bluzer. A Bora prvi put peva 12 takta bluz, molski, i to ga prati ranđa. Tako da, uopšte ovaj album, da ne bude, sam sebe hvalim, ja to ne volim, sve to moglo bolje i lepše i pametnije, ali dobro. Ovaj album je stvarno jedan kuriozitet. I zbog toga što se pojavljaju neki tu ljudi, zbog kombinacija, ne znam, ovaj svira solo gitaru, Nikola Vranković peva molski bluz, a prati ga Vedran Božić. Ne, fantastične su kombinacije, stvarno moram da priznam, album je skupio neka neverovatna imena sa ove naše scene sad. Trebalo je još tu da dođe, ali to je direktno, ja se odmah izvinjam i kažem, to je direktno moja nesposobnost da u roku od mesec dana napišem 22 pesme, od kojih bi otpalo onda 2. Ja sam napravio 17, 2 su otpale, uvek nešto otpadne zato što neće da izađe. Jasno. Ali nisam Tom Waits da mogu napravim 22 pesme za 22 minuta. Tako da trebalo je još to, ali u svakom slučaju mi nismo zatvorili vrata. Album je očigledno veliko iznenađenje i za nas, i za kao band stvarno, i za izvođače, jer mnogi su, svi su došli onako neverovatno pozitivni i to je divno bilo snimati, a drugo i za publiku, očigledno, ljudi su ispoštovali tih, sad Point Blank nije bitan toliko, nego su ispoštovali ih praktično 1000 godina karijera svih tih ljudi koji su došli. Kad se saberu karijere svih ljudi, dođe se na 1000 godina. Recimo, ne znam, počeši od Vedrana, Dade Topića, Đuleta, Caneta, ja ne znam, ne smeš nikog da propustiš jer je bruka da ne kažeš. Ali fantastičan je album i naravno želimo da se još mnogo sluša i da i sledeći... Ja slušam vaš radio stalno. Puštamo. Puštamo i puštat ćemo još. Crnke, puno ti hvala što si bio kod nas i čekamo još neki interesantan povod da nam opet vratiš. Može tako? Biće mi jako drago. Rock radio je, ima u ovoj državi je ostalo, ja to zovem borci za slobodu i bastioni kulture. Ja mislim da je možda 3-4 radija u vrh glave od 100 radija ostalo na tom bastionu zdravog mozga
Tako da ste vi vrlo iskreno jedan od tih radija. Na ove druge neću zbog konkurencije da imenujem, ali kažem, To 3 su sve radija. naši saborci i prijatelji. Sve se, pa jeste, da znate, sve knjiga spala na 2 slova. Ali utoliko vam želim da istrete u ovome i da stvarno radite veliku stvar. Hvala. Tvoj život. Tvoja muzika. Rock Radio.